Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Oblaković, a gospodin Vladan Dinić je moj današnji sagovornik i po razgovoru koji smo vodili pre početka emisije, koji nije uhvaćen i zabeležen okom kamere, mogu vam reći da će sigurno biti dosta kvalitetnih informacija i dosta nekih istina koje su do sada čučale i čekale u zapećku. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vam na pozivu. Vi ste napisali od Karađorđa do Đinđića, tačnije kako su skidani, kako su ubijani srpski vladari. Da li je vlast najteži i jedini opijum sa koga je nemoguće da se čovek dobrovoljno skine i da uđe u period abstinencije? Pa vlast je u stvari najviše ljubav čoveka. Kažu da ljubav pobeđuje sve. A mnogi ulože ceo život da budu vlast, a kad postanu vlast, propadnu brzo. Ima jedna stvar oko vlasti. Ne govorim o Srbiji, ne govorim o Jugoslaviji, ne govorim o Balkanu, o svetu. Recimo, od Cezara pa na ovamo, najveći lideri su završavali tragično. I sad kad ste već pomenuli moju knjigu od Karađorđa do Đinđića, sad ide drugi nastavak koji sam našao, konačno naslov, od Cezara do Đinđića. Jer i pre nove ere i posle nove ere, sinopsis ubistava je potpuno isti. I moja jedna teza koju zastupam je da je istorija nauka svih nauka. Jer na planeti od kad je se pojavio Homo sapiens, da kažemo odatle, mada i ranije se nešto pojavljalo, ništa se nije promenilo u biti. Čovjek je u stvari samo na vrhu lanca ishrane. To ne znači da je čovjek najpametniji na zemlji. I ovo što sad gledamo, tsunamije, zemljotrese, ja mislim, i objavio sam jedan tekst, pobuna planete. Mislite da se umorila od nas? Odavno se umorila. Mislim da je zemlja živi organizam i da svakom živom organizmom jednom nešto preko glave dođe. A mislim da smo mi došli preko glave zemlji ovoj kakva je. Vi ste pomenuli Homo sapiens, a pre početka emisije ste pomenuli televiziju, tačnije televizor, kao jedan specifičan medij. Da li će on napraviti opet devoluciju? Tačnije, da li će Homo sapiens uz pomoć televizora opet sedeti na grani? Vidite, ja mislim da je naša sudbina, ne moja, vaša, i mi nekako će da preteknemo to vreme, doći da se ratovi vode močugama, a da se ljudi dopisuju vikanjem iz brda na brdo. Jer ovo što se sad događa u svetu elektronike i elektronskih dostignuća, mobilnih telefona, kvazi televizija koja je svako ko ima kameru ili telefon dobar, ima televizijski studio u kući, mora da doživi krah i kraj. Sad se pokreće nova, još jedna televizija, Informer pokreće televiziju, Blice pokrenu televiziju, imate, da ne nabrajam sad mnoge televizije. A u stvari to ništa što se lažno zove, oni se lažno predstavljaju. To nije opšta televizija, to je radio koji se gleda. Radio koji se gleda, znači skupimo se, evo sad sam ja vaš gost, pa onda dođe drugi gost, pa onda ako je jedan gost malo, onda se skupe trojica, četvorica, koji su mahom prema našoj uređivačkoj politici u Srbiji koja se trenutno vodi, mora da budu isto mišljenici, jer ako nisu, onda onaj koji ne misli tako neće da učestvuje s ovim koji misli suprotno i sve se svodi na pričam ti priču. Dakle, mediji su danas u Srbiji, ako mogu da se zovu mediji, a teško mogu da se zovu mediji, isto, istina, prodaju se na kiosku, ali nisu novine. Pa vi ste i rekli pre početka emisije, danas vam za gledan program treba nekoliko budala i upaljena kamera. Tako je. Ali vidite, ceo sistem danas kako je postavljen, nije to izmišljotina naša. To je u svetu, sem u Indiji i Kini, gde rastu tiraži i knjiga i novina,
U celom svetu je krah pisanog novinarstva i ekspanzija takozvanog portal ili društvenih mreža. Društvene mreže, koje, kao i svaki izum, kao što je i Nobel izmislio dinamit, u korist čoveka, pretvori se u svoju suprotnost. Dakle, mi smo danas, prvo, vi vidite da vesti, portali koji prate vesti iz minuta u minut, uopšte ne mogu da stignu da objave šta se dogodi kog momenta. I još jedno zlo koje je naš izum srpski, a prolazi za sad bez ikakvih konsekvenci, je da svako može da ukrade tuđu stvar i da ne odgovara nikome. Sad vi i ja razgovaram. I vi pustite ovo danas u 3 sata. Sutra, nije važno. Za minut, za pola minuta je dovoljno da neko klikne na naš razgovor i da na svom sajtu prebaci moj i vaš razgovor. To na zapadu nije moguće. Moguće je po zakonu sledeće. Svaka informacija može da se prenese u određenom minimalnom obimu uz obavezno navođenje izvora, ali ne cela rubrika, ne ceo intervju, ne celo ovo, ali ima još jedna začkuljica na zapadu. Mora da ima pismenu saglasnost. Kad bi kod nas to bilo, 99% sajtova ne bi postojalo. Jer vi imate sad televizije bez novinara, novine bez novinara, portale bez novinara. Imate novinara univerzalca koji se zove copy-paste. Moj unuk, koji ima Dimitrije, koji ima 11 godina, on 100 puta se više razume od mene u mobilni telefon. Sad ću ja dedu to da ti kliknem ovamo, onamo i prebaciti. Dakle, fotoreporteri su napravili udruženje. Sad je, kad neko uzme nečiju sliku, 150.000 košta, neodbranjivo na sudu. Aleksandar Vučić je kao premijer pokušao da u Skupštini donese zakon o stavljanju copy-paste novinarstva pod kontrolu. Međutim, ni on nije uspeo. Dakle, nije uspeo jer je lobi koji se bavi prepisivanjem i krađom tuđe intelektualne svojine jači i održavan. Pa, apsolutno. Treba praviti preumljenje nad ljudima tako da odgovara onima koji iza toga stoje. Šta je zanimljivo? Mislim da je u pitanju 1988. Tačnije godina u kojoj je tada Jugoslavija, Srbija kao naslednica, izdala i manifestovala javnosti svoj poslednji značajni dokumentarni film. U pitanju je Petar Lalović. To je Svet koji iščezava, kasnije će raditi Ptice koje ne polete. Od tada imamo jedno 50 serija koje propagiraju kriminal, imamo jedno 150 vrsta reality programa, rađanje beba unutar tih programa, ali nema neki novi Lalović ili nešto slično. Ne, Lalović ima, ali nema gde da plasiraju to. A ove, kad ste već pomenuli ove serije o kriminalu, dobro ste rekli kriminalne serije, ali ne zato što se bave kriminalom, nego što su kriminalno urađeni. Vi imate takozvane dokumentarne serije, koje su čista fikcija i izmišljotina. Imate nedavno, ne nedavno, ali pre nekoliko meseci ili godinu dana, bila pompezno najavljena serija o Jovanki Broz, pa serija o porodici Milošević. Pa ovo, moj unuk guta ove serije, ove o kriminalu. I sad, dedo, dedo, si vidio šta je bilo? Kažem, pa nije tako bilo. Kako nije bilo, bilo na televiziji? Kažem, to je što. Cela igra je da sad svako od tih novokomponovanih takozvanih režisera, reditelja, scenarista, se ne bavi činjenica, nego činjenice prilagođava svom razmišljenju. A bavljenje istorijom, život porodice Milošević koji je bio na televiziji je bliska istorija nama. I ja se stvarno divim tim ljudima koji su osmislili takvu seriju da naprave, kako imaju hrabrosti, pored živih svedoka, da objavljuju gluposti. A 90% te serije je kako mali Đokić zamišlja da je bilo, a nije bilo tako. E, ali ljudi koji imaju da kažu kako je bilo, oni nemaju prilike da dođu na televizije da objasne. Jer ako vi objasnite da nije to baš, da nije Milošević naručio ubistvo Stambolića,
To oni što udaraju klikove, kaže ovo je lupeta, ovo je... Kad sam ja čitao, ja znam. Druga stvar, o Arkanu, o Ćenti, o ne znam, Rubežiću, o raznim tim takozvanim junacima asfalta krvog, a puno je groblje preko puta ovde, puno groblje tih legendi, nikad u životu nije ni videlo, ni čulo, ni Arkana, ni Gišku, ni Ćentu, ni Bađu, kako se zove sve? Bađa, da. Bađa, da. Ima i Biža, i Bađa, i... Ima. Ali sa takvim autoritetom, lažnim, naravno, iznose tvrdnje, unose novu zabunu. U stvari, to je svesna zabuna. Ja se ne slažem da su oni naivni baš toliko. Jer sad ova generacija koja je gledala televizijsku seriju Milošević, o Milošići porodice, za tu mladu generaciju to je istina. Drugo, vi imate poplavu, u jedno vreme je bilo poplava knjiga, biografski, autobiografski, gde je svako pravo svoju biografiju. Tamo je Čeda Jovanović ispao najveći junak smene Miloševića. A naravno da nije tako bilo. Ali on je kao režiser i dramaturg znao kako da postavi to. I to će jednog dana da bude istina. Ne znam da li znate od kog se momenta po Branislavu Nušiću piše autobiografija. Sećam se. Kaže od momenta kad ste oženjeni, tad vam život prestaje. Pa to je tačno, ali nije samo tad, ovde prestaje život kad se bavite politikom. Da se mi osvrnemo na jednu osobu koju ste pomenuli, značajnu istorijsku ličnost, u pitanju Jovanka Brozi, to je vreme gde novinarstvo nije oponašalo istoriju i nije oponašalo nametnute trendove, nego je doslovno stvaralo istoriju i ostavljalo prvi neposredni trag o njoj. Kako je došlo do toga da razgovarate sa prvom damom? U vreme dok je verovatno taj termin prva dama imao malo veću težinu. Ona je danas prva dama, da vam kažem. Prema ona kako se ponašala u to vreme. Ona je bila žena predsjednika Jugoslavije, Tita, i tako se ponašala. Sve intrige koje su objavljene u medijima, u knjigama, u pisanjima, u raznim stvarima, to su i tad postojali ovakvi tipovi koji su ili dobili materijale iz DB-a, ili su dobili naloge iz nekih protivničkih opcija da oljagaju preko Jovanke i naknadno posle smrti Josipa Broza Tita. Josip Broz Tito danas. O noge užasava što ja govorim. U svim anketama koje se prave normalno, je mnogo visoko kotiranije nego, recimo, neki Dragan Šormaz. Primer radi, uzima njega, koji je NATO lobist i tako se predstavlja. Ili mnogi političari. Tito je istorijska ličnost. I ostaće istorijska ličnost. Kao što će Milošević da ostane istorijska ličnost. Da li će Vučić da bude ili neće, ne znam. Đinđić je postao istorijska ličnost kad je ubijen. Da nije ubijen, sumnjam da bi ostao. Ali, Jovanka Broz, sad ću da vam dam jedan podatak egzaktan. Ja sam pisao knjigu Šta mi je pričala Jovanka Broz i pisao sam knjigu Tito, nije Tito, u zagradi nije. I podatak koji je mene začudio kao pisca ili izdavača te knjige ili kao autora knjige, je da je Jovanka mnogo intrigantnija osoba za tržište nego Tito. Dakle, i dan danas, mada te generacije koje pamte doba Tita i Jovanke sve manje odlaze, i dalje sa poštovanjem govori o tom vremenu. Dakle, možemo mi iz današnjeg ugla da gledamo šta je bilo 80, 70, 60, nije važno. Ali to je drugo vreme bilo. Kao što sad ovi klinci kažu, ali sad je drugo vreme, ti ne razumeš, ti si idiot, ti si neobrazovan za kompjutere, neobrazovan za telefone, mobilne, to je tačno. Ali, kad bi tadašnje uslove koji su vladali, a mnogi pisci sadašnji nemaju pojma šta je bilo tad, kako je bilo, oni i Tita i Jovanku i Miloševića stavljaju iz današnjeg ugla gledanja, što je potpuno van pameti.
Stalin. Stalin je tad bio strah i trepet, ali je takvo vreme bilo. Sad, ratom u Ukrajini, ispostavlja se da je Zapad pokušao da povede svetski rat protiv Rusije još 45. godine po završetku drugog svetskog rata. Da, to je bio plan engleske. To je plan engleske, ali se taj plan ostvaruje, evo sad, 70 godina posle. Dakle, hoću da kažem da mediji ne bi smeli da određene istorijske događaje postavljaju u današnji kontekst. Jer taj kontekst nije bio, kao što je činjenica, a sad je završena revizija Prvog svetskog rata, da je tamo neki Gavrilo Princip i neki balkanski Indijanci izazvali svetski rat. Ubistvo Ferdinanda najviše želeo Zapad, u stvari. Druga stvar, Hitlera su finansirali Amerikanci, pa i Jevreji američki. Ali to se danas pričuje. Ma da, Hitler je držao Fordovu sliku u kabinetu. Pa ne, ja vam to govorim, ali to retko ko zna više. Hitler je od jedne posrnula Nemačke posle Prvog svetskog rata napravio moćnu državu. Ja se bojim da sad Nemačka, koja je odlukom Ujedinjenih nacija 1945. godine, je bilo zabranjeno da ima vojsku, da pipne oružje, ulaže sad 100 milijarde nečega u svoje naoružanje. I na našem tržištu postoji knjiga koju retko ko čita. Pre neki dan me zvao Berček, ovaj glumac, kaže, ja sam mislio da sam ja jedini ko je čitao tu knjigu, a ti si je pomenuo. Zove se knjiga Nemačka i Treći svetski rat. Ima je u našim knjižarama. Niko to ne kupuje, naravno. Ali, tamo se taj novinar koji je pisao je nadrljao praktično, dosta, tačno ide datum po datum, dan po dan, kako se razvija nemačka filozofija ka novom svetskom ratu, jer sad su apetiti i Amerike, i Engleske, i ovih velikih kolonijalnih sila porasli da otmu neče drugo. Oni su imali kolonije, cela planeta je bila njihova, pa se otrgla. E sad bi oni da vrate, ne treba njima ljudi, nego bogatstva. Vi se svećate one izjave, one američke državne sekretare Madeleine Albright, koja je rekla šta će Rusi i Sibir? Imala i one i za 500, da, 1000, jasno. Šta će njoj Rusi i Sibir? Pa dobro, šta će Americi Aljaska, ako tako gleda? Ali, ovamo su bogatstva, ne trebaju njoj i oni koji žive na Sibiru, šta će? Nego samo da kopaju rudu. Je li najveći rat koji se vodi trenutno nije u Ukrajini? U Libiji svaki dan gine koliko hoćete ljudi. To niko ne pominje. A zašto ne pominje? Zato što Amerikanci uzimaju džabe naftu, Englezi, Francuzi, svi se namiruju, a ko gine tamo, pa nije važno, to su neka plemena koja ratuju međusobno. Kad je Gadafi ubijen, Gadafi nije ubijen, što je bio, da kažemo, nije poštovao ljudska prava. U Libiji Gadafijevoj su živjeli kao komunizmu, da vam ja kažem. Svako je imao stan, svako je imao, ovde koliko je studiralo kod nas ljudi iz Libije, samo kod nas. A njemu je glave došlo što je želeo da menja valutu koja se vežba iz dolara? Ne, njemu je glave došao francuski predsednik koji je trebalo da vrati 150 miliona ili 150 nečega dolara duga koje mu je pozajmio Gadafi za kampanju. Sjeća se kako se zove. A sad kad smo već kod duga, ja ću vas vratiti malo na priču o porodici Broz. I to je zanimljivo koliko smo duga imali u vreme Jugoslavije i koliko je napravljeno u jednom kratkom periodu, ali šta mi je takođe fascinantno, vidi se da ste ostvarili jedan netipičan odnos sa Jovankom, a to se da naslutiti na odnosu njenih odgovora. Tačnije, kao da vam je verovala i kao da vam je govorila stvari koje žena na toj poziciji nije mogla govoriti, jedna od njih je vezana za generala Ivana Miškovića. Pa svako društvo ima Miškovića, da vam kažem. Ja sam i jedan među naslov u knjizi dao da svaka vlast ima svoga Miškovića. A Ivan Mišković je bio bojna bezbednost. I brat mu je bio general.
I Jovanka Broz, promućerna ličanka, da kažem, nisam rekao da je obrazovana, nego promućerna ličanka, zdrave pameti, je u ovom, baš to je meni pričala, ja ne znam šta je drugome pričala, ako ikome pričala, je tačno, taksativno navela imena ljudi koji su radili protiv Josipa Broza Tita. A ona je služila za podrivanje, rekao sam, autoriteta i posmrtno Josipa Broza. Tu je bio, nije samo bio, nisu Miškovići, tu su bili razni, tu je bio Ljubičić naš, koji kad sam ja objavio u novostima razgovor, deo razgovora sa Jovankom Broz, uletao je onako bahat u redakciju sa DBO-om i sa, da će on mene da uhapsi, da će me strelja, ne znam šta će da mi radi. Ja sam mu rekao, gospodine Ljubičiću, eno ga sud preko puta. Podnesite tužbu sudu i dokažite to što vi tvrdite. Jovanka je rekla to što je rekla. I imam snimljeno na traci da bi dokazao da je to rekla, a i ona će da potvrdi, još je živa bila. I vi izvolite na sud, ako ste u pravu, ja ću da odgovaram, naravno. Nikad me nije tužio, nikad nije pokrenuo ništa, polako je nestao sa političke scene. Imate Ojdanića, koji je potpisao u Hagu sve moguće papire i o velikosrpskom hegemonizmu i o zločinarskom udruženju, da bi ga ovde dočekali sa muzikantima, trubačima, kao i on prvu izjavu koju je dao, ja sam pobedio Hagu. To može samo u Srbiji, da vam kažem. I kad sam ja to objavio, isto je banuo i general kod mene u redakciju, zašto mu ja rušim autoritet? Kaže, koji autoritet imaš kad si ti potpisao sve da si izdenjen, da si radio sve, da si član udruženja bio, sve si potpisao. I optužio si seriju ljudi koji čame u Hagu i dan danas, kao moj prijatelj Nebojša Pavković, koji je toliko godina već u Hagu, nije u Hagu, sad je u Pinskoj, a čovjek ne zna zašto je u Hagu. Nebojša je govorio o Ojdaniću, da, dosta. A ne, ja kad se setim šta sam sve objavljivao u svedoku, mogu bi napišen 100 knjiga, ali našu mladost, našu decu, ta istorija, prava istorija, ne interesuje i to je problem Srbije. Pa ima ovde još Srba koje zanima taj deo istorije i nadam se da ćete nam pričiniti za to. A ne, ima deo, ali je sve manji. Jer vi imate neke nevladine organizacije sad, koje za šaku dolara, da kažem tako, prodaju veru za večer. Imate medije koji sem što izlaze u Srbiji, nemaju veze sa Srbijom. A svima se ovo je pamet, ljudska prava. Ljudska prava su jedna najobičnija izmišljotina, da vam kažem. Kao, ja o zakonu imam svoje mišljenje. Zakon je samo zakon ako važi za vas i za mene. I za Peru, i za Miku, i za Acu Vučića, i za Andreja Vučića. Ako ne važi za mene, a važi za vas, to nije zakon. To je, ne znam kako da kažem. Drugo, vi imate u medijima jedan stvarno idiot. Potpuni idiot, kako sto medija. Ja sam se ogradio već na početku emisije. Da sad možete da napišete za kako god hoćete koliko je opljačkao, koliko je ukrao. Nemate nijedan dokaz, nije važno. I sud on vas tuži i vi na sudu platite 100 do 150 hiljada dinara i to je to. Ti kojima odgovara da ste vi lopov, kradljivac, ovo, vam daju tih 100 hiljada, platite kaznu i svi smo zadovoljni. I mediji prodali ili dve više, sud uzeo svoje 100 hiljada, država uzela 100 hiljada, ovaj je dao 100 hiljada kome odgovara to, koji je iskoristio protiv ovog drugog. Ja se zalažem za jednu vrlo prostu stvar u medijima. Najprostija stvar na svetu. Da naš statut medijski ima 4 člana. Prvi stav da glasi, novina mora da radi profesionalno. To je stav svih stavova. A profesionalizam podrazumeva da se čuju obe strane u novinama. I za i protiv. Ako nemate drugu stranu, ta vest se ne objavljuje. Tako je bilo ranije, u doba druga Tita, kad sam ja također radio. Nikad nije mogla se pojaviti rubrika da vi optužite mene, a da ja ne odgovorim u toj novini. Koliko su se promenili sami vrednosni kriterijumi?
a više nema kriterijuma uopšte. Znači, ne postoje kriterijum, nije promenilo, ne postoje više. Vi sad, da bi znali u čemu se radi uopšte, da ne nagađate kao Baba Vanga, vi morate da gledate Pink i morate da gledate N1. I ako ste malo promućeni, da sami izvučite neki zaključak. Jer ako na Pinku sunce greje, tog dana je na N1 provalo oblaka. I tako. Crno, belo, belo, crno. Znači 19 stepeni. Kak i 19, nije 19, nego ovamo je mraz, ovamo je... Pa u proseku, u proseku. Nema proseka, ali možda vi izvučite prosek. Pa da kažete, nije baš ovako, nije ni baš ovako. E, a mislim da je stvorena slika u Srbiji i vlast i opozicija, a tu je jedna zabluda, vraću se na vlast i opozicija, zabluda je svaka vlast želi da ima prevlast u medijima. Svaka. Od Bajdena do Vučića. Dakle, nema čoveka ili Putina, sve jedno. Svako voli da je gazda medija. E sad, pošto su društveni mediji postali, nažalost, ja kažem nažalost, a reću vam i zašto, mediji koji odlučuje, presuđuje, odlučuje izbore, ne znam šta radi, a nažalost, jer na društvenim mrežama vlada potpuna haos, potpuni idiotluk, potpuna budalaština. Sad, ja pod nekim pseudonimom mogu da isključujem koga god hoću. Ništa. Ništa. Drugo, mi imamo sad organe koji mogu da nađu ko je autor. To bi bilo stvarno blesavo da kažem, ne može se pronađi. Može. Ali neće. Jer im ne odgovara. Jer i oni, njihovi ljudi koriste te iste metode. Ja imam prijatelja koji se cele noći bavi, piše neke komentare na nekim sajtovima, koji kaže, e, si čitao ono što sam u onom, sve po spisku. Kažem, gde si objavio? Kaže, tu i tu. Pa kažem, kako si objavio tu i tu, kad nema tvog potpisa? Aaaa, pa nisam ja blesao da se potpiši. Pa kako onda da ja znam da si ti potpisao? Pa meni je lakše. A, recimo, kad bi za njega neko napisao tako, da vidite kako bi se bunio. A zanimljivo je što nisu uvek najbolje prolazili ljudi koji su se potpisivali. Voleo bih da pomenemo dva imena. Prvo od njih ime Riste Đoge, čoveka koji je imao zanimljive medijske performanse. Ne, za Risto Đogo me vezuje jedna druga stvar. Svojevremeno u novostima gde sam radio, ja sam objavio feljton sudbina monarhije u Evropi. A tad su dvojka ganjali za knjige, za ne znam šta, i poklopilo se vreme. I onda je partijski sastanak bio kod mene, gde su me moji drugari iz Kapane, iz Prešernove Kleti, iz Šumatovca, iz Lipe, Pašt je ustao, napali na partijskom sastanku kako ja radim za povratak monarhije. To što nema veze. Ja sam imao, tema mi je feljtona bila povratak, ne povratak, nego položaj nekadašnjih monarhija u Evropi. To su ovi po službenoj dužnosti patriote procenirali da ja rušim Tita, da ne znam šta radim, da rušim socijalizam, da sam neprijatelj države, da vraćam kralja. A meni je otac bio partizanima nagrađivan. Kao klinac je otišao. Dakle, nemam nikakve veze ni sa četnicima, ni sa monarhijom. Nisam ni bio rođen kad bila monarhija, nemam pojma. Ali, i onda uhapsen Đoga. I kod mene dva dana, dve noći, dve nedelje, dva meseca, svaki dan me ganjaju, ganjaju, ganjaju. I na kraju, ne znam ko je presudio, nekad svevišnji je presudio, dignu ruke, dobijem partijsku opomenu, pred isključenje mislim da je bilo, i da ne mogu da pišem više o monarhiji. A ovo što mi je puštao urednik, on je molio Boga da samo njega ne pomenem. Ja ga nisam pomenuo, jer šta je čovjek kriv? On je puštao ono što sam ja pisao, dakle, mogu sam da svalim na njega. I svim ne bi pomogao sebi, a njega bi uvalio. I to se završi nekako. Ali vam kažem da u određenim političkim ili vremenskim trenucima
svaka istina može da bude drugčija. Ali da se vratim na Jovanku Broz. Jovanka Broz je, dakle, locirala. Onda je bila veza, priča DB lansirana, koja se prodavala na zelenom mestu za 50 maraka tadašnjih, 60-70 strana, i taj se materijal pojavio u knjizi jednog mog kolege, drugog taj materijal, koji je rekao da je to njegov materijal, a u stvari je DB materijal, koji sam ja imao kući, taj materijal, bio sam ga za 50 maraka. Kako je ona sa Jovanićem bila u ljubavnoj vezi, pa su onda spremali državni udar, i to je bio ceo udar na ličke generale. Mi možemo da mislimo Ličanima šta god hoćemo, da su ovakvi, onakvi, ali da su heroji bili, bili su. Dakle, imate nesporne istorijske činjenice i rekla-kazala činjenice. Ali kod nas najčešće prevladaju rekla-kazala činjenice. Jesam ti rekao, sam to 100 puta čuo, pa to što si 100 puta čuo ne znači da, pa Gebers se 100 puta ponavljao, pa to nije bilo tačno. Ali kad se ispostavilo da Gebers nije bio pravo, kad izgubio rat? I drugo, uvek pobednik piše istoriju. I to šikaniranje Jovanke Broz. Sad bi bilo zanimljivo, baš bi volio da imam prilike da pitam Anu Brnabić kako živi u trošnoj kući bili Jovanke Broz. I koliko je država uložila, što nije mogla za života Jovanke Broz da uloži, da adaptira tu kuću. Pa bile su i te optužbe, a vi ste je između ostalog za to i pitali da li je ruski špijun. Pa ne, gledajte, oni optuže Jovanku, u stvari optuže suverene države, Indiru Gandhi, koja je tradicionalni prijatelj Srbije, Indija, da je u gaćama nosila memoare Jovanke Broz, ljudi. Pa da li ima neko pameti, da li imao neko pameti u državi, da optuži predsjednika, vladara jedne sile kao Indija, da u gaćicama nosi memoare Jovanke Broz. Pa to su stvarno bile, ali mi smo tad bili srećno vreme za ovo današnje. Eto čime smo se mi bavili po medijima, to je bilo pisanje i pisanje. Pa kad smo pravili razgovor sa Indirom Gandhi, kaže, Bože, pa, kaže, ja ću da vam nešto kažem drugo. Ovo, naravno da mi nije dala nikakve memoare, ali vam niko nije rekao u vašoj zemlji. To je pravila intervju s njom moja koleginica Gordana Brajović. Rekla, Goco, meni su hteli da onemoguće da vidim Jovanku. I kad sam ja rekla da neću pristup sahrani, a ona su mi omogućili da vidim Jovanku. Znači, istine su relativna stvar. Volio bih da nam otkrijete jednu istinu, a to je, pošto ste pomenuli sahranu, koliko pre sahrane Jovanka uopšte više i nije bilo u mogućnosti da viđa svog zvaničnog supruga? Njoj je praktično bilo onemogućeno od kad je otišao u klinički centar u Ljubljanu. Nikako nije mogla. Pa redko, pa onda na kraju nije mogla ni telefonu da čuje. Pa nije mogla ni da pita kako je drug Tito. Dakle, tu su bili umešani i rukovodioci Srbije i Makedonci su imali zapaženu ulogu, pa smo i Bosanci su imali. I onda su iz bosanskog lonca, da kažem uslovno, je lansirana teza kako je Tito 3 dana pre smrti promenio veru, pa je postao musliman. To je Politika Ekspres objavila u 7 nastavaka sa Jusuf Pakićem ili tako nekako. I ja sam pitao Jovanku, pa kaže, gluposti, bre. Kaže, mi smo poznavali čoveka i vidjeli smo se. Kaka vera, kaki bakrači, kaže. Kaka muslimanstvo. Ali to je bilo politički veoma. A Ekspres je tada imao 600.000 tiraža, što je danas nepojmljivo, kao i Novosti što su imali 960.000, neverovatno deluje, nestvarno. Ali, tako, znači s tim intrigama i tad i sad se prave razne kombinacije da ocrnite neko. Pa i sada se dižu tiraži na taj način i... Ne, ali sad svi tiraži u zemlji, svi. Svih novina nemaju 100.000. Svih novina nemaju 100.000. Međutim, pokušavaju da uhvate jedan tiražni talas baš na, eto, vašim rečima ili na temelju vaših reči, a
tiče se i Giške i Ranka Rubežića i Jarkana, to je da o njima pišu ljudi, kao što ste vi rekli, ne da ih nisu sreli, nego nisu prošli ni istom ulicom. Vidite, ja, na žalost ili na sreću, sam većinu tih ljudi kojima sam pisao, od kojih većina nije živa, sam imao prilike lično da vidim, da lično razgovaram, da pričamo neke stvari koje su za novine, neke koje nisu za novine. Ja sam mnoge stvari iz podzemlja čuo od ljudi takozvanih tih velikih, ajde da nazovemo, žestokih momaka, kako je popularno u medijima, koji su mi rekli da to i to ubistvo nije taj počinio nego neko drugi i da me mole da ne objavljam, a oni će da mi jave kad je vreme da se objavi da je taj i taj ubica. I meni se desilo da mi je Sredoje Šljukić, Šljuka, dva dana pre nego što je ubijen, došao u redakciju, tad sam bio u zgradi Borba, na 6. spratu, i u kastofon mi je ispričao ispovest svoju, jer je kupio avionsku kartu da beži iz zemlje za Ameriku. Ja, što me mrzelo da skidam traku tog momenta kad je on bio, ja kažem dobro, to će za idući broj. Međutim, on nije dočekao idući broj živ. Nije iskoristio kartu. Ne, karta, važno da ima kartu, ali taj intervju nikad nisam objavio. I razmišljao se dugo da li da ga ubacim u neku knjigu. Tu je on otkrio mnoge stvari, a tad sam razmišljao, mada imam snimljeno, dakle nije pitanje da li je autentično. Ali mi je bilo mrsko da objavljujem nešto kad je čovjek ubijen. Jer 90% čitalaca bi rekao šta ovaj sad izmišlja. Ja ne mogu svakom čitalcu da puštam kasetu. Tako. I to je, ja imam zapisano, da li ću negde da ubacim ili ne, ne znam, ali je šteta da ne izađe. A šteta je i ako izađe. Jer ja sam, kad je Jovan pisao knjigu o Jovanki, ja sam se trudio svim silama da je objavim dok je Jovanka živa. I da bi ona videla to, da li sam ja lupetao, izmišljao, ne znam šta radio, i ona nije imala nikakve primedbe na knjigu. Nikakve. Međutim, ima tu niz varijanti, recimo, a rekao sam vam da je Jovanka intrigantnija ličnost od Tita. Prvo je, žene su najveći čitaoci. I dan danas. Ako žene odluče da kupe neku novinu ili knjigu, to ima milionski tiraž. Ako pogodite žicu žensku, muškarci već manje više sad. A vreme knjige, ja se nadam da nije prošlo. Ja imam kući problem sa suprugom Desom i sa starim sinom Ivanom. Šta će ti volke knjige? Zauzimaju te regale, ormane, ispod kreveta na krevu. Pa kažem, ili vas teram da čitate nešto? Ne, a tu bi mogli da stavimo ovo, pa ovo. Znači, knjiga je izgubila kult u srpskoj kući. Ima par idiota gde, moram da pomenem Milomira Marića, koji ima ogromnu biblioteku i koji svaki drugi dan ide na Buvljak i kupuje stare knjige, u te junake knjige pisane reči svakako je naš akademik Časlav Ocić, koji ima u svojoj ličnoj arhivi jedno, po mojej skromnoj proceni, jedno 300.000 knjiga. A to što ima 300.000 knjiga nije mnogo, nego što su vredne knjige koje nema Narodna biblioteka naša, a verovatno i mnogi evropski biblioteki. I na kraju, ja kažem, Časlave, kad umreš, ne daj Bože, to će da prodaju kao stari papir. On je napravio kuću koju hoće da pretvori u zadužbinu sa 300-400.000 knjiga. Ja sam imao ideju da komplete svedoka predam biblioteci. To je neka istorija, nije važno kakva je.
Nešto tačno, nešto možda nije, nešto ovako, nešto, ali ima dokumenta. Znate šta su mi rekli? Ja nisam mogao da verujem. Da li možeš ti to da digitalizuješ? Ja. Pa ja kažem, mogu kad bi živio 2000 godina, ko Hristo. A oni imaju i aparate, i ljude, i sve. Kaže, nemamo gde da čuvamo knjige. Pa šta čuva Narodna biblioteka nego knjige? Imaju, država je uložila u biblioteke velike pare. Sedi pa skeniraju. Evo jedno zanimljivo pitanje, baš kad smo kod knjiga, fokusirat ću se na jedan naslov. Mi smo pričali pre početka emisije i o samom Šekspiru. Da li se možda ta misterija krije iza naslova romana koji se zove Nož? Tačnije, da li ono ime koje stoji gore ukazuje na pravog autora? Vidite, misterija Šekspir i postoji. Ja ću da vas drugčije objasnim o Šekspiru. A u Engleskoj je nezvanični prvak sveta u šahu bio Howard Staunton, koji je zaista pobedio St. Amana i 1700 i neke 800. Proglašen prvak sveta. Sad je druga pravila su bila. I jedan njegov tadašnji kolega, velemajstor, pre početka partije njihov međusobne, ga pita da li danas igram sa Stauntonom ili sa Šekspirom. Ovaj ga pogleda, kaže, kako ti je to pitanje? Pa kaže, da znam koju taktiku da primenim. I oni se nasmeju. Vidite, danas je enigma ko je Šekspir. I danas je enigma koja nije baš više ni enigma, da je bilo više autora koji su koristili ime Šekspir. Da ne kažem pseudonim, ajde da se zadovoljim. Ali Englezi, kao jedna ozbiljna nacija, koja sve koristi u svoju korist. Ona Šekspira napravila Šekspira. Ja sam kupio, a mi smo onda napravili još većeg Šekspira od Šekspira Srbi. Onda smo izdali sabrana dela Šekspira u jednu knjigu, ovoliko ona je stoji u Službenom glasniku, za 1500 dinara. Pazite sad, ja sam sad u Londonu pre neki dan našao neku knjigu o londonskom turniru u šaku, jer se bave šaku, pa me to interesa oblast, 170 funti košta. To je negde, oho, za knjigu. Ali on je to ako procenio, jer je vredna knjiga, to je 1700 neke, 1852 godine knjiga. I mora da ima vrednost. I drugo, kad ste me pomenuli, kad ste malo pre nešto pomenuli vrednost novca i ovo, a da li, oprostite, znamo odgovor samo na ovaj drugi deo pitanja. Pitao sam vas za Šekspira zbog toga što se ovde dosta diskutuje o tome da li je Vuk Drašković autor svojih romana. Ne, vidite, ja o Vuku Draškoviću često govorim možda i oštrije nego što treba. Ja znam trojicu Vuka Draškovića. To sam i rekao i kod vas i ne znam gde sam se rekao. Jedan je pisac. Drugi je, recimo, manje uspešan novinar i treće, neuspešan političar. Generalno, da budem precizan. On je autor Noža. Nije on autor Noža. Znate ko je autor Noža? Ilija Radulović, sudija, kojemu je sve diktirao u pero. Ilija Radulović je naš najbolji pravnik svih vremena. Mnogi će da se iznenade, sad je umro čovjek nedavno, neka molaka zemlja. Ilija Radulović je prvi advokat u svetu, i to je priznato u svetu, uveo moral i etiku u sud. On je poznati sudija koji je odbio da kazni čoveka koga je optužio Tito. I onda je nadrljao on. I onda je nastao roman Sudija. Znači, Vuku Draškoviću je Mila Štula pripisivala vile u Ženevi. Ovi ono, ovi ono. Vuk Drašković ima milion mana. Ali to što mu pripisuju, to nisu mane. Kao što je glavni jeres oko Vuka Draškovića, tvrdnja da je on u Novom Pazaru na mitingu tražio da se muslimani naseku ruke. Ja sam u Novostima Plus bio glavni urednik to vreme i moj dopisnik iz Novog Pazara, Pilipović, ili Pilčević sad, ja sam iz Lape već godine prošle, je dao stenogram govora Vuka Draškovića. Jedno moram da vam donesem ovde da negde iskoristite, da pustite.
gde je on govorio sve I svašta na tom mitingu. Ali, svaka novina koja je bila protiv Vuka Draškovića, tada su sve novine bile protiv Vuka Draškovića, su koristila deo gde je on spomenuo barjak I ruku. A iz konteksta je izvučeno I barjak I ruka, da ne mreže. Dakle, potpuno izmišljotina je. Dakle, I sad ovo, teza da Vuku Draškoviću neko piše, to su isto gluposti. Ja sam sad kupio knjigu, ranije sam dobio od njega sad, pošto ne pišem baš o njemu postavljeno, a ovo Ožiljak knjigu, ne znam da ste imali prilike da vidite. Pazite, svako od nas je čovek pre svega, sa svim slabostima I kvalitetima. I svako o sebi misli možda bolje nego što jeste. Možda ja mislim o sebi da najbolji sam novinar u svetu, ali nisam. Možda mislim da najbolje pišem, ali ne pišem. E, Vuk Drašković je dobar pisac, odličan pisac. On je odličan bio političar samo na ulici. Njegovi govori su bili stvarno milina čoveku da sluša. Ja se sećam dva mitinga, ali to da bi bilo plastično mora da se objave fotografije. Fotografije su važne. Gde gledaju u Vuka, da kažem, publika sa ulice, kao u Boga, kao u Hrista da gleda. On onako dugo kosa, razbarušena kosa, ne znam kako. I u Zaječaru je bio miting, gde je Vuko držao jedan srceparajući govor o srpskom pokretu obnove I dovođenju demokratije u Srbiju. Jedan deda, to vreme za mene deda, sad je kao ja, mator čovjek, gledao kao u Boga. I sad ga Vuk pita, jel deda, ti pitam nešto, ovo kaže, pitaj mi. Jel ti se sviđa program srpskog pokreta obnove? Fantastično, kaže. Pa za kog ćeš da glasaš na izborima? Kaže, za slobu. Pa kad ćeš za mene da glasaš? Pa kaže, kad budeš vlast. To je suština Srbije. Dakle, oduševljenje govora, sve je u redu, ali vlast je vlast. To je početak odgovora na prvo pitanje. Ima još jedan govor o kome se dosta govorilo, a to je govor, pa možemo reći sa jedne strane legende, sa druge u najmanju ruku slojevite ličnosti. U pitanju je pokojni Giška. Nije on samo govorio Giški, govorio on I Belom. To su isti govori. Ista tematika. Mislim konkretno na Giškin govor na sahrani Belog Matića. A ne, znam ja što mislite. Ali vam kažem, objavio sam ja u specijalnom izdanju Svedoka sve te govorancije. Ali, I Giška, svi su oni bili blizu Vuka u to vreme. I svi su mrtvi. Da li ih je da sam Vuk koštao života? Ne mogu da kažem decidirano Vuk je koštao. Jedino mogu da kažem kao pitanje. Da li je neko primetio da je većina ljudi iz obezbeđenja Vuka Draškovića okoline danas mrtva? Pa, 13 zvučnija imena jesu da Giška, Beli I Knele. Ma, prvo, za Knele to se vratimo. Knele je bio klinac. Bio mlađi od Velje Nevolje. Mediji su napravili Kneleta. Kao mnogo je dobar dečko, on krade benzin na pumpama pa deli komšijama. A znate li zašto je uspevao Knele? Tata. Ne tata, držao ga je Radojica Ničević. A Radojica Ničević je bio predsednik partizana, političar, biznismen, sve. Pa su onda, kad je valjda I on došao mu vreme da putuje, onda su ga optužili da je on veći Eskobar od Eskobara. Što je naravno budalačno. Kao što ja I danas tvrdim za Šarića, kako zove Šarić, Darko. Kao šef svetske mafije. Da, svetski narkobos. Narkobos, ma to su bre gluposti, bre kakav iz pjevanja svetski narkobos. On je se zamerio Amerikancima, Dej, Bi I još nekim moćnicima. Nešto, on je bio za naše prilike uspešan u tom poslu, ako može da budeš uspešan. Ali, niko neće da kaže danas, ni novinari, ni novine, ni vlast, ni sud, da li je on platio sve poreze na tu imovinu koju je kupio? A platio je. Kako je dan vlast, tadašnja, radila s njim, ako je znala sve to što danas tvrdi da zna? Rade Marković
je danas postao, od kad je umro Soba, postao je kriv za sve. Za sve, apsolutno. Pavković je u Hagu zato što najviši čin jugoslovenski ili srpski, ili ajde, jugoslovenski tad bio, iz hijerarhije državne. Najviši čin. On je umjesto Milošića u Hagu, u zatvoru i dalje. Da je Milošić živ, Pavković je odavno bio kući. To tako ide. I onda, to je isto kako Amerikanci rade i Zapad, kad su onda srušili Avalski tornj. Znali su oni da na tornju nema ništa. Ali su ga srušili kao simbol Beograda. Pa su gađali vladu Srbije kao simbol Beograda. Ne zato što je sedeo neko. I mene je Šešelj zvao tad, kaže, dođi da vidiš kako mi pogodili kancelariju. I ja odem, stvarno, bomba roknula tu negdje blizu. I ja kažem, samo jedna palinka vojvoda ovde. Kaže, koja? Kaže, nisi ti bio. Brže od mene. Ali, znači, simboli su važni. Mi smo nacija. Narod. Koji nemamo. Kulturu sportsku. Nacionalnu kulturu nemamo. Mi smo ispratili Piksija i družinu u Katar, samo što nisu postavili prvaci sveta. Samo da potpišu tamo da su prvaci sveta. Onda, ovi koji su se kladili, a mnogi moji prijatelji se kladili, mi neće prođemo u grupu. Su dobili u kladionicama, ali manje više. Drugo, onda su javljali neki anonimusi, fudbalski, takozvani treneri, takozvani ne znam šta, koji kažu Piksi nema pojma, Piksi je kreten, Piksi je trebao da igra Babić, a ne ovaj je trebao, to su gluposti stvarno. Naš fudbal je tu gde je. Ovo što smo otišli na prvenstvo sveta, to slučajno smo otišli, to niko neće da kaže. Onaj gol što smo umuvali Portugaliji u 90. neko minut, slučajni gol. Da nije bilo to gola, ne bi bilo ničega. To se kaže, pokvario se Portugalcima autobus. Da. A ne, nije važno, ali Portugalci došli do četvrtine finala. Dakle, vi ste gledali Maroko juče, prekiče, kad je bilo, nije važno, kad je prvenstvo sveta. Ljudi znaju da igraju fudbal, bre. Dakle, nema više u svetu ikoga ko ne zna da igra. Jer je, ko pobedio Argentinu, Saudijska Arabija? Pa to da mi je neko rekao, ja bi se krstio i levom i desnom rukom. Da je to moguće. Međutim, posle kad pogledam ova igra u Portugaliji, ova igra u Engleskoj, ova igra u ovamo, tamo niko ne igra kući. Niko. Ni u jednom timu. U Maroku pola Francuska, pola Engleska. I oni se svi znaju igrači, ovi Francuzi, pravi Francuzi, lažni Francuzi, kakve hoćete. Ali, niko ne pravi dramu od toga. Mi poštuje samo prvaka, Srbi. Ja se sećam kad je Đoković bio prvi na listi. On je imao rang božanstva. On je za mene danas najveći sportista naš svih vremena. I danas, bez obzira, ne pobedi nikog više, nikad. Ali, kad izgubi, to ne znači što piše kod nas u komentarima. Plaća porez u Monaku, ušte mu pare u glavu, razvodi se od žene, luda mu žena, pa veganka, pa ovo. Mi ne poštujemo. Ja sam izveštavao finale kupa evropskih prvaka, ne znam šta je bilo, u Beogradu. Igrala se polufinalna utakmica Jugoslavija, Nemačka. Prvo poluvreme, pa stadion je bio pun kao oko. Kao oko. Dakle, jedan drugom smo stajali na glavi. Pored aut linije, sve je bilo. Vodili smo 2-0 na poluvremenu. Ali Nemci tad su bili zaista Nemci gde nije bilo ovoliko muslimana u nemačkim redovima, kao igrača. Su nas pobedili 4-2 u drugom poluvremenu. I igra se finalna utakmica Češka-Nemačka, mislim. Karte su bile vezane u prodaji za polufinale i finale. Od 100.000 ljudi koje je bilo na meču Jugoslavija-Nemačka, znate koliko je bilo na finalu? 4.800. Samo što su došli Nemci i Česi.
tu su oni da će pobediti. Ja pitam ove što imaju karte, jel idemo na utakmicu? Ma neću, jučer sam se ja iznervirao, kad smo izgubili od Nemačke, neću ni da gledam više. To smo mi. Recimo, vi vidite engleski fudbal. Druga liga, treća liga, peta liga, super liga, stadioni puni kao oko. Oni napred kupuju karte. Danas za naredni kup, finale kupa na Vembliju, ili gde se sad već igra, su rasprodate karte. Niti oni znaju ko će da bude u finalu, niti koji će tim da se prosira. Ali to je navika i ljubav prema sportu. No, ovde je fudbal odavno... Pa nije fudbal, ovde je sve. Pa ja vam tvrdim, najuspešniji srpski sport je bio šah. Nemate ni jedan medij koji ima š o šahu. Zato što nemamo više Gligorića, Ivkova, Matanovića, Ljubovića, Matulovića. Prošlo naše vreme. Ali ne znači da naš šah se ne igra danas u Srbiji. Eto, neka ljudi taman i pročitaju, ima knjiga, pominje se nemali broj naših šahista, zove se Šahovske anegdote, mogu naći po nekim antikvarnicama. Vratit ću vas malo na temu upravo preko fudbala. Vi ste pomenuli preokret Engleske protiv Jugoslavije, tamo 97. 98. slobodno me ispravite, Obilić je često preokretao rezultate. Da li je to bilo zbog samih rezultata ili se računao i onaj viši faktor? Znači šta, promene u futbolu ima, događaju se, ali se čuda ne događaju. A ja, kad se pomenim Obilić, ja mislim naravno Obilić, mislim. Igrao je mladi Obilić u selu Međurovo kod Niša. Znam čak i gde je mesto, bio sam, da. Okej, ali to vjerojatno niste imali prilike da čujete. Nisam. I Obilić mladi je morao da pobedi sa 7 razlike da bi bio prvi u nekoj ligi. Pošto je moj otac rođen u selu Trupale blizu, to je taj Niški kraj, znao sam da kad dolazi Obilić, ja sedim u kola i odem da gledam utakmicu Obilić i Međurova. I kad sam stigao, pozovem se sa poznanicima svojim, i s Arkanom, on gleda onaj teren, a trava je, da plastičan bude, jedno pola metra na terenu. Lopta ne može da ide, a nema šanse da daš jedan gol kak i 7. A ovi samo u autu, vinograd, u autu, vinograd, jer verovatno da li lovu ovi drugi. I nestade Arkan posle 20 minuta negde. Ja pitam neke, Pelević je bio, Jeli Pele, gde ode je Arkan, kaže, sad će vidiš. Poluvreme osvira sudija, stigoš one posapšice trave, ovi Arkanovi tigrovi, počistiš teren za 15 minuta. Ovakav je ravan teren. 9-0 je bilo u drugom poluvreme, bolja ekipa. I mladi Obilić prođe. Kad ja, Obilić, ono igrao sa Atletico Madridom, sa ne znam s kime se igrao. Ja sam tad objavio jedan tekst koji danas mislim da je u redu što sam ga objavio, da je Arkan živ. Danas bi Crvena zvezda i Partizan razigravali za drugo mesto. Oni su tad dosta dobro igrali u Evropi, da li je Valencija, Sevilla, ne znam. Ne, oni su, ima više razloga da su dobro igrali. Prvo, sudije su, nisu pravile previde na račun Obilića. Nisu smele. Kaže, pusti, ja... Kad tog straha, dovoljno je da sudiš, ako ti je dobra ekipa, da sudiš realno i onda da pobedi ko je stvarno bolji. Ako sudija na nešto, tu ne može da si. Recimo, ja sam gostovao na neki kanal 9 ili što, u Kragujevcu. I jedna mlada voditeljka, simpatično, onako silikonski obrađena, zapela nešto protiv Arkana sve vreme u emisiji. Vi ste u Svedoku često pravili intervjue s Arkanom, ali ste vi, gospodine Dinću, često blagonaklono gledali tog kriminalca, tog ubicu, tog ovog. Ja vidim da ide to nema, a on je već ubijen. Ja kažem, koleginice, mogu da vas pitam nešto? Da li vi stvarno mislite da Arkan mrtav? Ona je pogledala kao taj beo papir. I sad je pauza za reklamu, ona kaže,
jao, je li on živ? Ja kažem, ne znam da li živo sam čuo da je živ. Neću više da ga pominjem. Znači, pazite, ja imam običaj, i to savjetujem svim mladim kolegama i svoje deci, savjetujem da nikad o mrtvima ne pišu ništa ružno. Šta si imao da napišeš dok je živ, napisao si. Ako nisi, to je problem. E, sad je najlakše izživljavati se na mrtvim ljudima. Prvo ne može ti demantuje, drugo ne može ništa da kaže, mada o mrtvosti često mnogo govore. E, ali današnjim tim Twitter blogerima, ne znam, ništa nije strano u medijima. I da ispiju mrtve ljude i da lažu i da mažu, ništa. Pa vi ste i pomenuli da ste mu čak na neki način dali kroz pitanje dobronameran savjet, a to je kada ste ga videli pa ste se iznenadili da se on previše nonšalantno ponaša za diskurs moći koji posjeduje. Pa ne, vidite, ja sam, kao i svaki mlađi čovjek u to vreme, živeo u uverenju. Mora čovjek da prizna i da je pogrešio nekad. Ja nema ne pogrešio. Mislio sam da je on nedodirljiv. Da je obezbeđen kao Fort Knox. Jedan detalj je bio, to sam i pričao više puta, na kod Ingeovog stadiona u Zvezdarskoj šumi i drugi je na prelazu pešačkom ispred borbe. Na Ingeovom stadionu on je zidao tamo nešto. I onda to je pričao da on je to, Saša Mehović je pričao baš kod nas. Ne znam ko je Saša Mehović. Saša Mehović je unuk od Ingeta. Pa to dobro. Je mladi železničar, je li tako? Tako je, ne. I tamo propalo nije završeno. I on mi kaže, kad smo obišli to sve, kaže, hoćeš na ručak, kaže, neću, ajde da te odvezem kući. Kaže, šta će mi voziti, došao sam kolima. Dobro, ajde zdravo, kaže. Sede u džip, onaj 10-10 ili tako veše, 1-0-0-1, ne znam koje veše. I ja stojim na parkingu. I gledam ovako, i razmišljam. Odakle će sada izađe obezbeđenje, prođe 5 minuta, prođe 10, niko nema. Ja dođem kući i kažem, kakav sam ja budala, mogli nas pobiju ovde, niko nas ne bi našao, a još manje ko je ubio kogu. I drugi slučaj, vozi on ovog Veljka Ražnatovića, to vreme malo klinca, i na prelazu borba dom sindikata, na prvom sedištu sedi Veljko, do njega tata, ovako sedi, otvorena prozori, vrućina neka. Ja pogledam, zdravo, odnoš, nema pozadi i ispred mene niko. I treći slučaj u Mušćevi ulici, Arkan pije kafu. Neki august nešto, ja prolazim. On kaže, jedino, ćeš da popiješ kafu. Ja onako sad ne pijem mi se baš kafa, ali osvrćem se levo desno. Kaže, sve je obezbeđeno, nemoj se briniš. Ja pitam, reko, a on ulazi u Mušćevo, njegov džip. Unutra, verovatno je 100 stepeni temperatura, sede četvorica, naoružani automati, oni hekler i sve. I kaže, ja li Željko, što ti ovi sede, bre, u ovoj duše gubki na 40 stepeni? E sad on, pazi, kaže, slušaj, predinju, pa kakav bi bio glavno da mi ukradu kolo? Pazi, rezone, kakav bi glavno bio da mi ukradu auto za mene? Znači, imao je neku svoju filozofiju, pa to je njegovo ubistvo, to je isto mnogo nejasno. Nije to baš to što priča Mašan na televiziji ovamo, namo, to nije baš tako bilo. Tamo je bilo mnogo ljudi drugih koji su bili na snimcima televizijski, pa je nestalo to sve. Ba da, vi ste i pomenuli i to kako je Gavrić u nekoliko dana od Beograda do Južne Afrike otišao, pa da. Još tamo bio u vrhu kriminalnog milja. Pa to da je moguće tako. Pa ja sam pomenuo i onog sa mosta, onaj, kako zove, onaj, što je, kad su tuživali ženu u Divčevu,
Za countryman, da. Countryman, kako veš? Da, ona ga judira kolima, ne znam sad iskreno ime momka, ali... Ne, neki auto specifično ime. Pa countryman se zove. Da. Čovjeku, danas pregazio čovjeka, sutra otišao u Peking. Pa kako to moguće? A ne moguće. Znači, ajde ja i mi da odemo sad, idemo u Peking. Ali, papir trpi sve. Režija takođe dok traje, traje. Kad prestane, prestala je. Onda imate seriju ubistava koja nema počinioca. A najbezbednije je u Srbiji ubiti policajca. Tu nikad ne nađu počinioca. Tako je ubijen Badža, tako je ubijen Biža, tako je ubijen Blaja, Boško Buha, između ostalog. Boško Buha, kad je Dule Mihajlović rekao da će prekopati zemlju i nebo, prekopaš je nebo i zemlju, ne nađeš ubice i tako ide to. Da li se eventualno zna ko je ubio jednog čoveka koji opet, makar na prvo promišljenje, nije imao naročite veze sa tim milijom u pitanju i košarkaš Partizana Haris Brkić? To ubistvo, naravno se ne zna ko ga ubio, ali ja ne znam. Ne kažem da se ne zna, ali ja ne zna. Ali on je ubijen u toj seriji ubistava tad. To je svake subote, nedje, bilo po dvojica mrtvih, kako hoće. Haris Brkić je ubijen iz Specijalne pionire. Tako je, da. Vraćao se sa treninga. Da. Znate šta? Na ulicama je mnogo ludih ljudi, mnogo budala i kretena. Ali... Bar ja nisam čuo da je Haris Brkić bio umešan u neke afere. Bar ni ja nisam, ja ograđam se. Ali, znate šta, iz iskustva, mislim da ovde niko nije ubio slučajno. Ovu generaciju danas ću zanemarujem. U to vreme. Da je svako imao neki razlog zašto je ubijen. Ja sam često navodio primer Dugog Lajinovića. Ali ne je to što je on ubijen, dobro, to se zna sve. Ali, ovi Čenda, Čenta, ne Čenta, Čanda, Čanda i onaj Stojanović su, ja sam u svedoku objavio sliku gde oni stavljaju, bacaju zemlju na grob Dugu Lajinovića. Da bi po povratku sa sahrane oni ubijeni na ulazu u Beograd. Znači, ovi su ih pratili iz Novog Sada, da bih likvidirali u Beogradu. Ili je sad Čekuša bila na ulazu u Beogradu. Znači, sve je imalo svoje. I tad sam objavio serije tekstova Čanda i Karleuša, to je čuvena ljubavna romansa bila toga vremena, medijski atraktivna, a danas, recimo, to ne bi objavio. Iz kog razloga ne biste objavili tako nešto da... Pa prvo, iz kog razloga? Prvo, kad ste vi mlad čovjek, kad imate nekakve ambicije, da li je to novac, da li je tiraž, da li je da se proslavite, da li, ne znam, onda se upuštite u razne glupave ideje i glupave kombinacije, jer ste mlad, pa prođe. Jer šta kog briga da li su u ljubavi Čanda i Jelene Karuše? Međutim, to uticaj farme, parova, ne znam, je poguban po srpsku društvu. Ja sedim u Šumatovcu često i sa svojim prijateljom Neđom, svojim akademikom Slobom i gledamo, slušamo, preslušamo žene iz ekonomske škole koje se svađaju na pasje usta. E, ona rekla ovo, ona je rekla ono. I mi znamo neke, kažemo, ili o čemu raspravljate ovako bučno? Bože, o farmi? Šta o farmi? Koje farmi? Pa kažemo vaš to na televiziji svake noći. Pogledamo i poručnika onim, ne spavaju, gledaju cele noći, vojarišu, i onda shvatiš gde je otišlo društvo, po profesoru iz škole. Gledaju farmu redovno. Onda je kraj. Kraj škole, kraj i nauke. Vi se sećate puno bolje od mene i sve dok ste tog vremena. Da li je možda taj trend na neki način počeo sa samom Minimaxovizijom?
Tata tog programa je Milomir Marić. Koji, kad me pozove emisiju, počne se čuđava, jesi video šta ovi... Šta se ti čuđavaš sad, kad si ti organizator svega toga? I doprinos Dragana Đilasa nije mali tu. On je isto veliki brat, mali brat, ne znam šta je da se bilo, kad su pravili studija ovamo-onamo. To je profitabilno bilo na zapadu. Ali ovako seljački nije ni na zapadu. Od nas je sve to... Mi smo jedin fenomen svetski kao zemlja, da sa zapada, gde ima i dobrih stvari, dakle nije sve loše. Uzmemo sve najgore. Apsolutno. Ne veze. Drugo, ja često gledam Raj, ne znam, razne televizije. Ma nisu ni njihove televizije Sveto pismo, da vam kažem. Ali ipak je uglađeno malo, prvo, vi vidite u ovim serijima koje ste pominjali o kriminalu, o kriminalcima, vrvio psovaka, psovki. Svaka druga reč, majka, sestra, familija, nije važno. A nisam vidio baš na zapadu da te reči upotrebljavaju na televiziji. Vi vidite američke serije krimi, tužilac, zastava, državna, odmah državu guraju u prvi plan. Kod njih je pravilo da se zastava mora vidjeti makro. I kod nas je pravilo, prijatelju moj. Ali kod nas je pravilo, važi za mene, za vas ne važi. Dakle, ne radi se. Vi imate umešano, sad vidim da je u Crnoj Gori uhapšen zamenik tužioca državnog kao saradnik Kavačkog klana ili onog drugog, nije važno. Pa kako je to moguće uopšte? Kako je to uopšte moguće i baš sad da nas saznali? Onda imate naše inspektore, neke koji su bili umešani. I druga stvar, kad se na zapadu, recimo sad, bilo dosta pisanja oko ovog pokušaja državnog udara u Nemačkoj, to su naše novine bez ikakve ograde objavljivale šta saopštava nemačka vlast. Kad naša vlast saopštava da se priprema atentat na Vučića, 60% medija u Srbiji je protiv Vučića. Da je on izmišljao, da je. Sa atentatima nema igre. Da vam kaže, to je kao ono, eno ga Vuk, to je ta priča. I nema, ne uspeo atentat. Atentat je sam uspeo kad ubio čoveka. Nema pokušaja atentata. Dakle, bolje preduprediti nego prekopavati nebo i zemlju. Džabe. Dakle, to vraćam na medijsku scenu. Kod nas je sve podeljeno, sve. Ali ne tako, narod je potpuno van svega toga. 90% naroda je najčasnije u Srbiji. 90% više. I samo zahvaljujući toj velikoj većini, ogromnoj većini, opstaje ova zemlja. Vi kad čitate Novu S, N1, Insider, ne znam, vi vidite da je propast, kak i svetska propast. Ovo je Pompeja, ne znam šta je, Sodoma, Gomora. Kad čitate novosti, Pink, gledate, ovde je Med i Mlek, ovde je Las Vegas, ovde je ne znam šta je, Nevada, sve bogato. E, to je onaj početak, mora gledati i levo i desno i da malo čovjek sam porazmisli. Porazmisli. Ali, odgovornost novinara i moje generacije i pre mene generacije je ogromna. Jer da smo se mi drugčije ponašali, ovi danas ne bi ovo radili što radi. Ne bi. Pitaću vas toga i za jedan pa TV format koji je sigurno na ovim prostorima predstavljao revoluciju, nije vezan za Srbiju, vezan je za Hrvatsku. Mislim na Željka Malnara i Jumba Badovinca koji su zajedno kreirali Noćnu moru. Ne znam da li ste pratili. Ne. Niste. Eto, ne, vidite, hrvatska štampa je uvek bila lepša upakovana od srpske štampe. Ja sećam kad smo Borba i Vjesnik, velike izdavačke kuće, kupila iste mašine.
Novine u Hrvatskoj su izgledale fantastično, a naše brljave i mrljave. Dakle, a onda se događalo, što je bilo nedopustivo i tad i sad, da mi imamo ekspoziture hrvatske štampe ovdje. Uvijek smo imali, imamo i danas. Koje sprovode hrvatsku politiku u srpskim medijima, takozvanim srpskim, u stvari su hrvatski mediji. I nameći se način mišljenja. Nije to što ili, ne znam, klik-klik, da bude atraktivno, nego se nameću stavovi. Imate primjera da je Radio Televizija Srbije pravila serijal o memorandumu SANU. Memorandum. Koji je jedan nedovršen dokument koji je izazvao tektonski potres u Srbiji. Gde se o memorandumu izjašnjavao i Kurta i Murta i deca u vrtiću i deca u gerontologiji i ljudi u gerontologiji. A niko nije čitao. Opšte, nema pojma o čemu se radi. To su bili noćni sastanci, dnevni sastanci, svakodnevni izvještavanje, preduzeće Uljanik iz Pule, ne znam, mašinska industrija iz Niša, redom tako. Da bi sad Hrvati taj papir zvani memorandum, ja sam Krestić je objavio, akademik, pre nekodnu knjigu, gde sam napisao jedan deo za tu knjigu, jer ja sam direktno učesnik nenamerni oko pojavljivanja teksta u novostima, koji je krucijalni tekst bio za eksploziju u zemlji. Mi smo igrali poker u stanu Jovana Đorđevića, akademika, čuvenog, našeg. Njegov zet, aca, moj tadašnji kum, sad neka malaka zemlja Lole Perović, ja i Ranko Todorović, novinar. I došao je Jova Todorović, ovaj akademik, Đorđević, i bacio na sto neki papir kao vi što držite. Kaže, ej, momci, kockari, pogledajte malo, ovaj papir može vas interesati. Aca Djukanović, njegov zet, muž Mire, koja nam kuvala kapi to dok mi se kockamo, kaže, ajde ručak, vi pogledajte što vam dao moj čale. I sad Aca Djukanović, koji je bio u tom momentu zamenik glavnog urednika novosti, otvori papir, počne da čita i odvoji se. Kaže, pa stavite karte. Kaže, ovo je ozbiljna stvar. Nemam pojma o čemu se radi. A pošto ja bio najmlađi u tom društvu, kaže, Dinjo, da se ne bi kockao iduće subote, evo ti izvadi tri nastavka odavde, napravi i donesi mi. On mi je za meni glavnog urednika. Kaže, za kada? Aco kaže, četvrtak, petak i subota. Ne, sreda, četvrtak i petak. Ja odmah odem u redakciju, pročita prvo to, 60-100 strana, koliko imam papir, izvučem tri nastupka i dam Aci Đukanoviću. Onda on, Živka Milić, ili ne znam koji je bio glavni urednik to vreme, da njemu i odobri se da ide to. I mi na prvoj strani, imam faksimile, te prve strane čuvam, pojavi se prvi nastavak, ništa. Niko ne reaguje, drugi nastavak, ništa. Treći nastavak, ništa. I kaže, Aca, uvaš to se zezno, kaže s ovom serijom, to niko ne interesuje. Kad je krenuo, CK, GK, Hrvatska, ove međuopštinske konferencije, mudri, 3-4 mjeseca urnebe su zemlje. Kako Srbija, velikosrpski hegemonizam, rušenje partijske države, rušenje Tita, rušenje Jugoslavije. I počinje sad serija obračuna u novostima. Evo, a to je povod kako smo mi objavili to. Da bi se u drugim novinama počelo objavljuje kako smo mi materijal ukrali sa nekog stola, negdje u akademiji. Što nema veze. Ja sam rekao kako je bio. To sam i napisao u knjizi Krestić koji je objavio. I sad je
partijski sekretar, akcijni sekretar Saveza komunista bila neka žena iz knjigovodstva, Kosara Gostenčnik, ako sam dobro se sećam, umrla je neka ovakva zemlja. Mi smo na šestom spratu imali veliku salu u Novostima i sad Aca, kao na Golom otoku da je osuđenik, tako odgovara non stop i Kosara mu kaže sledeću rečenicu, da bi znali kako to ide u medijima, kako je išlo. Kaže, Aco, ti si to, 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 on ništa, sada kaže. Kaže, ali ti imaš dva rešenja. Kaže, kaže mi jedno. Ona ovako pokaže, seća se i sad se naježi, kaže, pokaže na prozor. Kaže, kroz prozor pa na ulicu. A to je na šestom spratu. Mi pazi niko da šušne. Na sreću nije. Međutim, tad su novine bila ozbiljne institucije za razliku danas. To je prošla ta pretutna dnevno politička svaki dan na U. I mi ja tu odlučimo da ga pošaljemo za dopisnika u Pariz. A kad je on otišao u Pariz, ja, pošto nisam imao odgovarajući stan u Novostima, oni me prebace u njegov stan, koji je u onoj, kako zove, ulica preko puta Mašinskog fakulteta Sinđerića. 90 kvadrata je super. On bio tamo 8 godina u Parizu, nije mnogo pisao, nije se petao ništa, zaboravili to svi. E, onda kad je krenuo Hrvati ponovo da Srbija pravi memorandum 2, sad se svi setili memorandum 1. I onda je RTS napravio emisiju o memorandumu. I to mi je žao što nisam objavio knjigu o tome. A, gde o memorandumu govore hrvatski istoričari. Pet hrvatskih, jedan naš. Pet hrvatskih, jedan naš. Tri slovenačka, nema naš. Pitanja Bujke to ove, ali ljudi, šta radite ovo? Kaže, pa šta, to oni su istoričari. Kaže, dobro Bujke, da li ti misliš da bi mene Hrvatska HRT zvao da govorim o mas pokretu? Da li bi to bilo moguće? Da zamisliš, ne da uradim, pa ne bi te zvali. Pa što si ti njih zvao? A, pa mi smo velika televizija, smo demokratska televizija, mi smo... I onda dođemo dotle da vi danas imate ekspoziture u medijima Hrvatske ovde, koji malo balansiraju neku tezu. Ja ne verujem da to samo ja vidim, naravno. Mislim da vide mnogi. Ali, ove nevladine organizacije, takozvane, koje primaju pare od vlade, znači one se lažno predstavljaju nevladine, primaju pare od vlade, to bio je, sad su valjda zavetnici predložili da se ukinu te dotacije nevladinim organizacijama, ili da su zovu vladine organizacije. Ajmo naprotiv. One su uvek, šta god da se desi u Srbiji, oni su protiv. Šta god. Ja sam o ženama u crnom više puta pisao oko Srebrenice. Rekao sam da su to neke gospođe koje su stalno u crnini, kojima niko nikad nije umro. Kad god je napomen Jasenovac, one izađu i protestuju protiv velikosrpskog hegemonizma. Kad pomenemo nešto Kosovo, one kažu opet na ulici, a Srbi šta rade tamo? I tako ide. I to mi tolerišemo i dajemo im pare i uredujemo. Sad kad ste pomenuli nevladine organizacije i preveli ih u vladine, kako bi bilo ispravno reći, volao bih samo još jednu istorijsku stvar da rasvetlimo, posebno i zato što je Vojislav Šešelj u emisiji koja je juče izašla, radio je sa mojim kolegom Acom, izjavio kako će se svim silama potruditi da se članovi Zemunskog klana uskoro nađu na slobodi zbog objedinjavanja maksimalne kazne na 20 godina. Da li je Zemunski klan bio vladina organizacija? Vidite kolega, Nemanja, sam pogodio. Jeste. Pretencijezno je da se kaže da je bio vladina organizacija. A to
ta priča iz javnosti koja se vrti, da je bio Vlade, se krije i čini se da je Milorad Ulenik Legija bio državni funkcioner. Kao što je čista laž, ali medijski pokrivena maksimalno, da postoji zemunski klan. Zemunski klan, iz mog iskustva, a u novinama sam 50. kusur godina, nikad nije postojao. To je surčinski klan. E sad, kao SSRN, da kažem, nekadašnji, tu su bile razne frakcije, neki za auto, krađu, neki za ovo. Ta droga nije bila baš vrhunska... Na primarna delatnost. Primarna delatnost. Oni su pljačkali banke, išli, mukali, ne ovo na kompjuter, nego ako uhvate, uhvate, ako ne uhvate, ukrao pare. Dakle, svaka vlast podržava blago ili jače neku grupaciju, tako da ne kažem njihovih činovnika, ali ljudi koji mu završe po neki posao. To je i u Americi, jer su u Drugom svjetskom ratu angažovali sve kriminalce da brane Ameriku. Sve. I kad se završi rat, ko je mrtav, ko živ, ne znaš. Dakle, onda, pošto je kod nas učestalo bilo, razbujao se kriminal, ali po srpskom običaju seljački. Jer kod nas nema mere, mi Srbi nemamo mere ni u čemu, pa ni u kriminalu. Mi mislimo da možemo sve. Ja kažem još jednom da najveći kriminalac nema nikakve šanse sa najslabijom državom. I da su živi, ako treba da ne budu živi, samo dok policija hoće. Kao i ove izmišljotine da policija ne zna ko je pogubio. Pa to se priča za malu decu. Recimo, ubistvo pomoćnika ministra policije Radovana Stojčića Bače. Da se ne zna koga ubio. Pa, mislim, stvarno, pa u policiji i u tužnostvu postoji fotorobot ubice Bađe. Jer ubica Bađe je ušao u kafanu, ubio Bađu i lepo odšetao. U Mama Mia. Prošetao se, čovjek je otišao. Znači, ubistvo Bižića je videlo 100 ljudi. Tu čak ima i ona priča da su navodno čuli Bižićeve poslednje reči, ali niko ne zna kako izgleda ubica. Ne, gledajte, Radojicu Nikšivića su ubili dvojica, koji su nogu pred nogu, prema saopštenju svedoka, imali radničke kape na glavi, polako, mic po mic, otišli sa, bilo doba, jedan sat, ne znam koliko je bilo, dakle se vraćao, i otišli. Otišli u NN. Znači, mnogi ubice su fascikli NN. Ali, ako država obeća da će da nađe ubicu za Boška Buhu, pa ne nađe. Ako za Bidžu ne nađe, Bađu ne nađe, pa ne nađe za Vlaju, pa za Simića, koji su i generali policije, pa šta običan građan ne očekuje? I sad se priprema izmena zakona, sad, da nešto aktualizujem stvar, o povećanju ovlašćenja policije, da mogu bez odluke suda da ulaze u bilo čiji stan. Ja se nadam da takva budalaština neće da prođe u Skupštini. Ali, gledajući Skupštinu, da je 157 uvek glasa za, ne znam o čemu se radi, bojim se da hoće. I jutro su me pitali da li bi gostovao neko televizije na tu temu. Ja kažem, to je tema par excellence. To je rušenje ustava na mala vrata. To je narušavanje ono nepovredivosti stana. Ja nemam protiv da policija dođe sa sudskim nalogom. Niko normalno ne bi imao protiv. Ali, da sama policija odluče, kao što je u novinarima savjetuje, da kad je suđenje, to što priča tužilac ili advokat, to ima apsolutno za sud istu snagu. To su stranke u postupku. Tužilac je stranka u postupku.
Advokat je stranka u postupku. Sad čitam i slušam za pomaganje mog prijatelja, šefa advokatske komore Beograda, Momčila Bulatovića, da se jedno po jedno pravo advokatima oduzima. Prvo su im oduzili da rade sporove, da ne znam šta. A advokatura? Možda nisu dobri advokati, možda su kreteni, lopovi, barabe, sve to moguće. Ali je važna stepen demokratije jednog društva. Jer pravo na slobodu čoveka je najveće pravo koje postoje na svetu. Ako može da vam upadne pandur koji hoće, kad hoće, u vaš stan, noću, danju, bez naloga, onda je kraj. Pa da, onda... Onda je zbogom panike. Jeste. Nadamo se da neće doći do tog. Vama stvarno hvala puno što ste izdvojili vreme, što ste pričali o nekim stvarima za koje se ja ipak, sada ću vam biti blagi oponent, nadam da su interesantne za veći deo ljudi nego što vi mislite. Vidite, da završim s time. Mislim da mi se previše vraćamo u prošlost. Jeste da je važna istorija. Rekao sam na početku emisije da sve je isto od Cezara na ovamo, ili od Hrista, kako hoćete, ali da treba praviti što više emisija o maloletničkoj delikvenciji, o nasilju u školama, o ovim aktualnim stvarima koje kolju svaku kuću, o drogi u školi, o policajcima u školama koji ne rade svoj posao. Vi imate svaki dan primer nekog izživljavanja u školama. Da đaci bivše škole, kao Mirjevu, banu u svoju bivšu školu, pa pretuku učenika, da vuku ga kroz celu školu, da to niko ne reaguje i ne vidi. To nije moguće. E, to su problemi. A policija neka brine o velikom kriminalu, kao i ova sajber policija, imamo i tu policiju, imamo sve, da brine ovima što prete preko interneta, što prete preko SMS-a, što prete ovo, da svako radi svoj posao. Problem je kod nas što u Srbiji niko ne radi svoj posao. Recimo, sad čitam da je na birojima 2.500 lekara. Onda čitam sutradan da nema ko da nas leči. A prosek tih lekara koji su na biroji je 20 godina. Pa od čega su ti lekari živeli 20 godina? Kako je moguće to? Ali to su teme koje, vi ste tu u pravu, to nema ono da neko klikće, to kaže baš stavu peta i ovaj, to nikog ne interesuje. Dakle, ja mislim da će, da dođe svetlo na kraju tunela, ali se bojim da dugo neće. Da, pitanje je da li ćemo imati gorivo do svetla. Ma ne, mi, pa još jednu stvar moram da završim. Jedna tema me muči od kada sam došao iz Londona. Zašto Englezi imaju novaca, mi nemamo? Samo što sam izašao iz aviona na Heathrow, zapalio sam cigaru kao svaki ukleti pušač i po našem običaju izdimio sam dok ne nađe prevoz i bacim pikavac. Nisam imao gde da ugasim, pogledao sam zaista. Tog momenta se predavnom stvorio komunalni policajac. Kamera ovde, kompjuter ovde i idemo u rešenje. Ja pročitam rešenje, 150 funti je kazna za pikavac. Ako platimo odmah, 100 funti. Ako ne platimo odmah, mora da zove policiju, da me vode u policijsku stanicu, da mi zabrane 2 godine ulazak u Britaniju i 1.500 funti je kazna. Kad bi zakon mi koji imamo, mi imamo dobre zakone, samo primjenjivali, mi bi bili srećna zemlja. Kod nas zabrane ulazak u autobus bez maske. Kad vi uđete s maskom, oni vas gledaju da ste nenormalni. Šta ovaj nosi brnicu? To su komentari naši. Onda smo svedoci da ovi koji bez karte se voze GSP-om su najveći protivnici GSP-a, kao je slab prevoz. U životu nisu platili kartu, niti zna da se kupuje karta. Ali da se bune da ne valja prevoz, to uredno.
Onda pretuku kontrolora, pretuku vozača. Zašto Engleski više nema na futbolu ovih takozvanih navijača Vučićevih? Pa uvedene su dobre kazne. Pa ne, tamo postoji dežurni sudija za prekršaj na stadionu, ali kazne nisu 5 dana i... Idu do 10 godina. Nije 45, 48 sati, nego 5-10 godina. Tamo nema više ni ograde, nema ništa, nema ni policije. Nema. Odmah su zatvori zdravo. A kod nas vlast kaže, mi ne možemo, ne znamo šta ćemo s navijačima. Pa ne postoji bolje mesto za hapšenje takozvanih navijača nego stadion. Lepo su ograđeni, dođe interventna, pokupi ih i sve, ali onda pravo zatvor. Ne ovaj, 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 ovo, ovaj je uz ovoga, ovaj uz onoga i to je. Onda se vratimo na početak da zakon mora važiti za sve. Pa ima tu jedna priča, možda i nije za kamere, jedan, pa možemo reći diktator iz Južne Amerike, kad mu je onako malo bilo preko glave ovi što su ga osporavali, on je ih je sve okupio na stadionu. U Pinoče, pa dobro. Jeste, da postavio ljude i puštao je pesmu U ime dobrih starih dana. Pa ne, da vam kažem, diktatura je spasila Grčku. Znači, nikad ne treba suditi na prvu loptu. Nikad. Ali, dok je sveta, dotle će bude kriminal. Lepo ste da to rekli. To je suština. Hvala vam puno još jednom, a nadam se da se vidimo po pitanju nekih aktualnih i večnih temi. A ovde će tek da bude tema i tema. Eto, hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.